pem ti prekinuše mi ovi. Ovi iz Bohemian šuma mi prekinuše snimak. Ja ne znam šta daj. Murate, prekinuli mi su mi snimak. Ma ova jedna kamera što je direktno snimala za našu ekipu Chicago City, duh, vidi, ne vidi. Animus, minus, animus, kosinus, sinus. Da, ekipa. Rusuki. Rusija, Srbija, ekipa. Da, ta ekipa. E, pa tu jedinu snimak nije sad iz jednoga. Vipovci, Pipovci, ovi ustaški. Da, oni su tu umešani prste. Prodaju neke VIP otpadne mobile. Ej, zove neko. Jo, divno, krasivno. Puter zove. Murate, šta da je? Puter zove. E, spasiba, prezident. Rusi, spasiba, ja, spasiba, karašo. Spasiba, drug Rusi. Spasiba, drug Puter. Ura! Ura, spasiba. Ura, ura, ura. Skočite li sa 50 km ti? Jo, spasiba. Puter, 12 milijardi u budžet. Puter, spasiba, spasiba, krasivni čovjek. Krasivni čovjek. Krasiva. Je, yeah, krasiva ja, krasiva ja. Spetnac. Spetnac me čuva već 22 dana. Hvala, hvala drug Putin. Puter, hvala. E, spasiba. Blagodari, Bog ti da, 120, ma, beskonačne te. Spasiba drug Puter. E, da. A uslovima te. A vi srpski pričate perfektno. O, gospodin Puter, od sad samo Puter jede. A, hvala vam, spasiba. Da, ne moram na ruskom, na srpskom mogu. E, dobro. Ovdje je kancelarija, da, znate već sve, ali da, dobro, neću da vam kažem za čega. E da, ovaj... I vi ćete skočiti sa 50 km, kako raketom idete do atmosfere i posle otpuštate raketu? 3 KGB ARS, SS, 800.000. Jo, Rusi, živjela Rusi! Šta predsjednik radi? Evo zapišava Europu. Pa da, Vojvodina je zapišao, rodiće. Ma, u amonijak smo uništili. Imamo filter za uništenje amonijaka kada se samo proceđuje voda. Pa da. Dobili smo šejka. Da, pa vi ste to zvali telefonom. Hvala, spasiba. Hvala, uzbuđen sam. Čekajte, jedan retrovilčić moram da popijem. E, čekajte, drug predsjednik. Ja, uzbuđen sam, 11 godina ja vama pišem još od Koštunice, od Šljive, što je vladao. Pa da, njemu što niko ne aplaudira kad uđe. Svim drugim aplaudiraju, on kad uđe, svi ćute. Poštuju ga, da, koji vas. Evo, op, op, prc. O, ja pijem kukuruzne, vidite ovo. Što to pijem? Ma, nešto mi pokrali decu muslimanski ovaj lobby, bre, Sanđak City, taj, Sulejman Ugljanin i taj. Rasim Ljajić ekipa i ti, Kejmendi. Da, pa taj tetertvork, nemamo tetertvork sa tri banane, već sa jednom. Šejci hoće da nam uguraju tri banane, mi imamo samo jednu. A da, taj tetertvork. Pa vi pravite novi, jel? Pa znam, SSS, tačka SS. Bravo. Spasiba. E, šta da kažem? Navijačima Zvezde da vas dočekaju na avali. Svešćite na treću stolicu kad letite s padobrana. Bravo, bravo, tovariš. Samo malo. Džajić, evo, zove me Puter. Pozdravljate, evo, pozdravljaj tebe, da. Kaže, dobar ti dribling bio 68. onaj. Bravo, Džaja. Evo, Džaja kaže vama, gospodine Puter, da dobro, ono, ono s medvedima ste se dobro tukli kad ste 5 medveda istukli. E, bravo. Ma da, evo, Džaja kaže, e, pa nemojte da vam ja sad, evo, ćete da vas spojim zajedno da sami pričate ili kako. Džajo, traži Puter 400, ako može, 800.000 zvezdinih navijača oko avale da ga dočeka. Sešće za treću stolicu, podiće srpsko-rusko zvezdinu zastavu, predaće zvezdinom šefu zvezdinu zastavu i pevaće himnu rusku i srpsku zajedno. Da, i zvezde himnu zna. Da, i to će otpevati. Jeste, i Spartaka. Četvr himne peva čovjek i onda posle pije.
Zozovaču i mešanu sa votkom 100 stepeni. Sad su oni izbacili. Pa Toma ih nadražio da bolju naprave. Da, da. Eto, ajde. Ajde, Džaja, reši to, molim te. Ajde, Džaja, ljubim te. Ćao, Džaja, živio tih je godina. Ćao, Džajo, ćao. Eto, Dinkeru. Dinkeru, e, ćao, Dinkeru. Vidi, Miko, ajde tih hiljada eura, reši narodu. Evo, puter zove, rekao da to rešiš. 12 milijardi daje. Ne tebi. Kontroliš ekipe, dolaze iz Rusije ekipa i sve i dinar će se kontrolisati. Ide sirotinji, tebi ne. O kakvi imaš ti dosta, sve si žice kupio. Jel imaš svih 5 žica na gitari? Jedna ti ni ne treba i ovako si falš svirač. Ajde, ćao. Ne vedem mi tu, poslaću ti jedinicu za jebi sve okolo. Isu, nemoj da se zezaš. A tim ti šaljem i prečešaće vas taj kuska noć. Ajde, ćao. Evo, Puteru, ja sam uzbuđen. Ne mogu da dođem sebi. A da, ne mogu da dođem. Uzbuđen sam. Ja moram da, ja moram da vam kažem da lepo je to od vas, ali nemojte startati sa takve visine. Ma da, 50 km je puno. 44 km. Molim vas, duže puter. Nemojte. Nemojte, Obama će početi ceo život će pričati pa da, podivlja će onaj njegov Srbin što ga je kupio da skače za američke interese i stratosfere. To je bilo 25 km montirano. Kaki 30? Da, nemojte skakati. 44? E da. Pa tačno ćete kad skočite u treću stolicu uvatiti za desnu ruku čašu Zozovače srpske. E, to je poenta. Da odmah uvatite iz prve i popijete i nazdravite. Izljubite tomu, samo pazite, mnogi su ga ljubili sad Kinezi i Rusi. Da, čuvaj, namažite usta kokosovim orahom. Da, kokosovim orahom i sibirskom masti od medveda. Da, e, da, namažite. Da malo na njega pređete vaše pozitivne energije. Bravo, bravo. Zahvaljujem, znam da me volite. Znači, Čuburaje trči oko moje kancelarije već. I haj, otkad sam krenuo da radim i još pre toga, pa ja to nisam znao. Koliko krugova? 2500 krugova optrčao. Uuu, čoveče, nedeljno toliko optrči. Pa što to trči? Trenira, aha, a njegovi? A njegovi su prekriveni u babe i dede i to, jel? Kao ono, pijaca i to. A, to je specijalna vid prve grupe zaštite. Nisam ni znao. Prve mnoge babe i penzioneri tu mi se šetaju okolo, a to su njegovi. E, spasiva, drugar. Kutinic, spasiva. Divno je od te, belji, divno. Ja mnogo uzbuđen, mnogo, da, ja samo gledam ruski kanal. Sve smo televizije pogasili. I ono Pinky Linky, Pinky Dinky, to Pinky Dinky, Kikirinky, to da, što moral širi do besvesti. Da padneš u nesvest moral, strašno. Nju smo prvu spičili, ma sve to pozatvarano. Samo gledamo UN Trivuka, televiziju, gledamo ovu, Tijani, da još je tamo. Ne može glava da mu prođe kroz vrata, hapsili su ga mnoge ekipe. Zaglavio mu se, glava mu je velika, ne može kroz vrata, malo su mu vrata od kancelarije pravili. To on namjerno pravi da bi ostao stalno tamo. Nekada, dislocirat ćemo komandnu tablu druge televizije, pa će on samo tamo pisati memoare. A da, kao i... Ma da, kao i taj što si ga ti tu upustio malo da se šeta taj. Bogoljub iz karate, da, 1 minut, 5 minuta što prodaje. Taj, da, evo. A, divna pesma, jel? Hoćete da vam prebacim na Maju? Rusija do Plutona, tako, jel? Tačka ru. E, hvala, to je novi. Rusija do... E, dobro, zapisano. Hvala. Prebacit ću vam ceo moj paket. A vi pratite svaki moj pokret. A, pa dobro, spasiba. Vi znate da sam ja. Jedino ja i malo popušarka svratimo do zelenog venca. Da nam gledaju u šolju i posle mi do naše srpske sobe. Da, širimo bratstvo jedinstvo. Ovo je divno, drug Putin. 12 milijardi bespovratnih sredstava, hvala. I vi ćete osjećati tu šljivu, ne treba je sve da ide. Jebi sve okolo. Vi sami ćete otići. Kada? Hoćete iz satelita skočite pa... Ne iz satelita, skočite na avalu.
Na srce Beograda, alo, tu će vas dočekati Toma ekipa. Tri moka će doći, da, otvorili su kafanu Tajkunska noć, odmah do UN. A to je sada zaraza, kako je Srbiji krenula ta borba protiv tajkunskog virusa. A da, sad se mi svi borimo to, da. Eto, to tako ide, širi se ljubav. E, gospodin Puter, ajde, svako dobro i... Ja se nadam da sibirska zima neće biti tako hlada, nešto ovdje najavljuju zimu, ljudi pokupovali sva drva, te drva im uvalili žilava, cepaju po tri dana, cepaju dve klade. A muče, sve sekire prelomiše. A za naš narod najva. Ajde, molim vas, pustite malo toplote. A Nemcima tamo kišurinu, da. E, na naši pušaju, piše na Bundestag, ruska ekipa, naša i kineska. Tu ku Angelu. E, šta je to? E, hakeri nam sve drže sad. Evo sad su ovo, tek su sad skontali da sam to ja, pa su pustili mene. Da. Akim ste kancer, alba vakar. Da, čujete? Pustili su. Da, zato volim na mele, gdje zi ma, Akim Aukajge, vi Andrej. Andrej. Evo li bih ljubav. Tako divno ime Andrej. Tvi vike gledaj. A vaš kucov se zove Andrej. A to ma će da vam pokupi goluba. Da, to je moj golub. Nije moj golub komšije. Da, Tome ću ja dati, a Tome će dati vama. Zna da kuca, da se moli Bogu, šalje majlove, sleće vam na glavu, pravi tri kruga samo pravi zbog pravoslavlja. Da, neće on to, ta, ništa, zapadno ne prima Vatikansko, alergičan. Da, to je sibirski golub, afrički sibirski golub. Da, evo, neki vaš, Andrej. Mari, Bitcoin, svira violin. Yes. Evo, pije vodicu. Slušaj malo. Malo se smijala publiku. Tovarišku tim. 12 milijardi će nama biti dosta tek do Svetog Save. Da. A imamo još uvijek 3 milijarde ovih kancelarija za daj mi pari ko te jebe. Trošim kako ja hoću i vozim džip gdje ja hoću u krug. Da, ne znamo šta ćemo s toki naroda. Svi su se ovih od Titovog spavanja do sada tako zapošljavali. Ja tebi ti meni turem 2000 eura maraka, tako su ušli. Da, ne znam što da radim. U Sibir, da šume krče. A pa dobro. Ajde nešto s tobom ćemo vidjeti da organizamo. Ali kad ne bude bio na Zozovač, non stop je kako je... On se raduje kako je bio s vama, non stop je Zozovač. Ne znam zašto, brate, vas kaže kad je vidio ko sveca da je vidio. Voli vas jako puno. Možda vas više voli od mene. Moguće, jako. Toma kad voli, on voli. Znate kako je stegao ćebe kad je štrajkovo? Na klupi ga je spalo ono, kad traži vlast. Toliko je jako stegao ćebe da ga je pokidao, morali su drugo da mu daju. Evo mali nešta, škrabuće, uči se. A mali se uči, da. Deca, što dece više to boli. Šejici nam pravi probleme, pipaj štipka i dečica. Ajde, molim te, tamo pošalji malo s petnaca okolo šejka. Malo da ih nauče pameti. Mali to, nastrano sve. Pa puni para, ne znam šta će sebe. E pa da, nešto koja je Evropska unija. Isti, drugo pakoj. Gospodin Puter, čuli smo se, znam, imate sastanak, znam. Kako je vis, pa znam da ste zavadati, samo radite. Niste vi ko ovaj naš, ide ga okolo i zapišava. Ne. Naši salama da nauči kako se radi. On tek čovjek je priučeni predsjednik. Da, uči se u hodu. Mi smo svi predsjednici u Srbiji. Da, tačno. Ajde, ljubim vas. Hvala za 12 milijardi i hvala što ste čitali sve moje mailove od Koštuničine Lidije Gvozden do sada. Bog vam da zdravlja. Ajde, da Bog da Rusija bila do Plutona, to što taj vaš mail. Da, pa ja i znam da jeste. Znam. Pa znam da ste bazu postavili tamo na Plutonskoj planini. Mir. Ne, kako zove? Kazačok planina. Lepo. Tamo je ona baza na Plutonu. Pa sve vas je da pera okolo vanzemaljci i to. Pa dobro je, nisam ni znao, ne? A vi se ne hvalite, a to je tajna. Pardon, to samo ja i ti znamo. Ajde, spasiba. Blagodarim, Bog te poživljate. Ajde, ćao. Murate. Prvo Obama zove, pa sad Putin. Ovo je nešto čudno. Samo da me Popovi zovu i to će to biti sve. Što mi još ovim treba? Ne mogu da verujem. Eto tako. To tako ide.
E, fino je to kad... Sam rekao. Pa ja ko... Vanga. Baba Vanga. Šta sad onaću? Pogledaj ovo, eparhija Sremska. Da? Pa eparhija Sremska. Ovdje je Narodna kancelarija predsjednika Srbije, izvolite. A znate, dobro. Kažite mi šta je bilo problem. PDV vam uveli 22%. A vi hoćete 44% crni u ladu odnazad. A dobro, čekajte. Dinar, Dinkeru. Ej, laži 1000 eura, jesi ti, jesi, ej. Vidi, Popovi hoće sa 22 da im smanjiš na 44% PDV crni odnazad. E, tako. I da. E, hoće svo zlato da pretope, a sad će drva da koriste umjesto zlata. Da, u cilju, da, u cilju poboljšanja srpskog nataliteta. E, da. I džipove sve prodaju to Popovi. Da, vozit će biciklove kineske. Bez točkova. Neće da troše drum. Tačno, iće peške. Be, mislim, ono, samo ono da kupe, e, tako da malo doprinose Narodnu Republiku Kinu, da. Ba znaju oni da se te pare sve vraćaju, to je samo tako promocije. E, ajde, ćao Dinkeru, ajde, neću ti jebi sve okolo slati ekipu, samo ispoštuj ti. Daj 1001 euro svakom čovjeku što si obećao i oprostili su ti svi grehi. I tebi tri kopečeta, svima ćemo oprostiti, obećaj je ispunjeno, ćao. Eto, vaša presvisla visosti, presvisli ste, koji se GPR-a se odričete, ili koji... Koliko džipova imate u voznom parku? 47.000 džipova. A koliko popova ima? 500.000 popova, pol miliona popova u Srbiji. Au. Au. Vidi ovo. Neko me zove. Pazi, ti sad ovo. Ja prekidam, stavit ću vas na stand-by. Čekajte me tamo. Čitajte Oče naš. I ovako to preskačete. Da? Ej, zdravo. Dolazim. Pa dolazim na krivinu tamo. Pa tamo na zadnju krivinu gdje dolazim. E. Niko. Aj, čao. Ja se izvinjavam. Popušiš mi ga. Pope, pardon. Ali, izvolite, sad ste na liniji. Ma da, imam upade u liniju. Na krivinama to, se čekuju tri kofečeća da neka predam. Imam, dobio sam tu. Pa sa krivena se tu stoje, bre, još od 2009. 8. Ne znam koje. Stoje tu, ima slika nekog bradonje buckasto, koštuničinog, i ima slika još nekog. Dva buckasta, da debeljuce. Ma... Dva debela, ne dva debeli mrševi, nije to, dva, e da. Popušiš mi, pardon, Pope, kaži mi, ovaj, znači, pretačete sva zlata i šta još, sve to, a dobro, to je fino od vas, humano, humano. E, sad ste shvatili da se ne treba klanjati zlatu, jel, to ste sad tek uzeli Bibliju, čitate. Prvu stranu, e, fino. A vidiš, ja imam poklon iz Hilandara, Bibliju staru, sad ću ti reći, ja je držim ovdje, posvećenu gospodinu Baj Živku, pardon, gospodinu XYZ od presvete Bogorodice iz manastira Lepa Moni sa Hilandara, gospodine Harlampije, monah. Godina porekla Biblije, ha, starija od zemlje ovoga, Bruce Willis, jedan metak, 15.000 padne Amerikanaca. Da, filmovi Hollywood, halala, trilili. Ovo je 1777. godina, Biblija, stara 300 godina. Ja mislim da Napoleon onda još nije bio u Kičmenoj Gornjoj Moždini, igrao futbala protiv Donje Kičmene Moždine, to jest igrao se rata. Nije bio, ne znam kad su ti napoleonski ratovi pokušali u Moskvu pa su se zamrzli. Eto, gospodine, Pope, mislim, kako god ti titule te vaše, ja ne znam, vi to delite međusobno,
Ovo dete što ste dirali tamo Karolcima, ja ne znam što ste radili s onim. Čin ste mu dali, ali svaka čast, vi ste... E, pa ajde naprijte save s Arapima. Vi ste tu slična liga. Pa možete i sa Ujedinjenim Europom, EU. A i oni isto to promovišu u pedofiliju dve godine. Da, da, to su njegovi postulati. Tamo bi to. Ajde to zlato, to je fino od vas. Znači, šta tražite da se zadrži? A, samo Bibliju, jel? Što, u cilju obrazovanja? Pa tek sad ste počeli čitati Bibliju. A šta Bog kaže? Ne klanjaj se lažnim ikonama, ni idolima, ni zlato, ni da, a vi zlato stano ste do sad skupljali, pa ste sad shvatili da ste grešni. Nemojte sad da plačete predavno, molim vas, ej. Ajde ispovediti se, evo, Murate, jel može pravoslavni pop kod, kod tvoj kurca da, kurca da se sadne i da ti se ispovedi? Kod Kurana, pardon. Evo, kaže Murat, da dođeš kod njega, on će te odvojiti u izolacijenu sobu i on će te sve isterati demona iz tebe. Demonizovan si, kaže Murat. Imaš nekog njegovog kapu, Murate? Zove se... Sabljari Nafturi. Sabljari Nafturi u Guri, se zove neki demon. Ne znam, Sabljari. Sabljari. Nafturi. Nafturi u Guri. Ne znam. Da, heroinko. Heroinka imaš, kaže. Imaš heroinka, mora ti ga istera. E, to je njihov neki najnoviji virus. Sve spopada te muslimanske zemlje turske. Najviše Tursko spopo, heroinko. Da, heroinko se širi, onda ga mora gore do Londona tući. Tu kuga da ga stignu, bre. Preplavili su celu planetu s tim heroinkom. Ajde, Pope, ja ne mogu više, nisam ispovede. Nemoj da mi plačeš, brate, sad mi plakala tu jedna žena, bre. Traumirali je na Pinky Linky Dinky televiziji. Pazi, Mirko, metak, lezi slatko. Znaš šta televizija? Ova televizija što širi srpsku narodnu muziku. Da, srpsko-tursku, bratsko-srpsko-tursko pobratimljenje. Da, ta televizija, da, u 5 sati pustila, Pope je pustila porno film, kućni video, detektivski. Pa da, tuče, stalo decu priziva na ljubav, lepo ponašanje, kulturu, pop kulturu, pink kulturu. Da, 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 izuzetno kulturna televizija, edukativna za decu malo od 7 godina, jeste, visokog ranga. To je i direktor, ministar komunikacija, Ljaji, Rasim Ljaji, da, on to isto podržava, kao i ove brze mreže što imamo hakovane. E, sve on to, on je za u tom cilju, da bliže priđemo evropskoj rampi, da nas evropska rampa natakne. Da, nataknu nas na rampu i samo prebace preko granice. Da, tako mi treba da uđemo u Evropu, nataće nas. Svaki evropski taj što nas traži, ono će svakog od nas da natakne, svaki ima svoj ramp. Natakne nas na rampu, jeste vi nataknuti? Jeste? E, dobro. Ajde, samo tiho, plačući polako u EU. Idite vi prvi u EU, mi ćemo vidjeti kako vama prođe, vi ste i naučili na to nataknjivanje. E, ajde. Murate, znači, da ti ga slovo. Evo, javi se, spojit ću vas telefone. Murato, telefon ti je, moraš zvati, bre, obalu Slonovača, da. Obalu, pa da, on je tamo prijavio svoju agenciju. Ne, kaže ništa više ovdje severno od obale Slonovača. Kaže, to sve zaraženo Bruce Willis kulturom i Pinky Linky Dinky. Da, je u rampama. Ajde, čao Pope, čao, izvini sad, molim te, hvala ti za ovaj gest, lepo od vas što svo zlato pretapljate u crkvama i dajete za sirotinju. To je prvi potez ka verovanju u Boga, prvi potez. Sad vidim da od 1 do 100 napravili ste prvi korak, a verite za čovečan, kako vam kaže ono kad su snimali onaj remix špilski, onaj, kao bili su na Marsu pa otišli tamo kamenja i rasuli okolo pa snimali skaču kao tu iz nekih automobila preokrenuti na pačke. A da, Armstrong, oni Boži mi oprosti, on je umro, jel? E, da. Eto, razumela si. Ajde, ne mogu ja, plačeš, širiš na mene pozitivnu energiju. Ćao. O, sad je našao da plače. Ne, našao, brate, da plače. Ja ne znam što da radim. Morate, ti još Kuran čitaš i moliš se, tako i treba. Mi hoće sad početi Bibliju. Evo, samo popušarku odvedem do kancelarije za proširenje Cara Dušana Republike i svi... Evo, opet zovu. Evo, pa sad, brate. Ćao. Tači, Hašim Tači. Šta koji kurac ono će? Hašim Tači, makar stopu Kosova. Šta će? Halo, Hašimi, halo. E, ti budiš, ti budiš. Ta, što, da? Aj, muna, muna. Aj, muna. A na srpskom da pričam. E, dobro. Ej, ovdje je naredna kancelarija za... Da, naredna kancelarija za... Ma da...
Kako znaš? Loše su vam kamere i mikrofoni. Ne, ovdje je Narodna kancelarija za proširenje srpstva od Tokija do Plutona. Tačno, od Tokija do Plutona, dobro si čuo. Što Tokija? Tamo prvi samurajski pravoslavni hram podignut. U zahvalnost nama što smo doktorirali kung fu i ispičkali samuraja najjačeg u Japanu. Jeste, da. A ranije, ne znaš, ne čitaš istoriju Tačiju, a ti čitaš istoriju tu od druga Tita, Tačiju, loša knjiga čitaš. Vidi, šta je problem, što zoveš? A to, jednu stopu zemlje hoćete na Kosovu da imate. Jednu stopu, jel? Pola stope. A što to? Da tu pišete. Što, puno vas na glavi čijode, puno vas ima, mala glava čijode vas puno, jel? Pa, što samo širite? Vidi, molim te, pitaj Grčku, neko srce nek ti da, da doplivaš pa tamo staviš stopu pa obaviš nuždu. Nemate dovoljno kanalizacijskih čvorova, to, uske cevi sad podmeću građevinska mafija, jel? Pa svaka zgrada smrdi, to je problem. Znam, ja znam šta je, pa znam šta je problem, ne možete više gore u Viz da idete. Ne daju avioni. Znam, da raznožili ste se, znam, svaki Albanac 50 djece, znam sve, pa znam, pa dolazi vam lova. Kaže mi, moj savjetnik Murat kaže da od Sabija, Sulejmani, heroinko, virusa, čuda čini. Da je ovo što ste butik napravili, ovaj mali, najmanji na svijetu, ovaj butik za seks u Beču. Čujem moje ove jedinice iz Peci pa reci, iz Petnacove, ruske, i moje jebi se okolo. Čujem već da su kolile, dajmo to vrište u liču, pičko, tamo pre pola više Srba nego Albaki. Pa da, to sve naši, šta se to dozvolio? Hoćeš kroz Srbiju da prolazi? Ko? Kamioni ovi vaši virusima, heroinki, to? Ne može. Ne može, idi probaj otcu Amsterdama, vidi tamo koliko je reke, koliko će da ti uzme taksu. Evo i ocene, evo zove me i ocene prisluškuje. Izvini otcu, pardoniram, prekidam ti kabu, šta? Hoće Tačiju tamo kroz Bugarsku? Može? Ne može, kaže i ocene, može. Nema para, ne daj oca, kaže nema para. Eto, na što ti kažem, probaj tamo, pitaj putera. Jedno njega, ovo ti je sve do putera zauzeto. Ovamo levo imaš do Sicilije, to ti drži naš čovjek Anonimus. Pa da! Stanković Korlone! Jeste, Stanković Korlone zvani Dušan. Kako znaš? A tako ti se potpisao za njegu. Šta ti, kako ovo, Maja, ne možete više kompjuter, imam svi blokirani. Interesanto, pa ne znaš ti da smo mi Vatikan blokirali? Pa evo, Vatikan neće moći Božić da dočeka. Morat će početi oni ko naši popovi da prvu stranicu otvaraju da vide. Oni Bibliju nisu dosad ne otvorili od kad je Isus razapet, pa da. Ali vidiš, najmanje ih ima u svijetu. Tačiju, sve sam ti rešio, vidi ova šljiva i to. Obama me zvao za tu šljivu što je prešla. Za to oće Putin iz stratosfere, ma kakvi gore iza... Iz gore, pre iz kosmosa da skoči specijalno nešto i sad oće na avalu. Da, čuo si to, nisi čuo. Eto, i on oće da te šljive on sam, da ne ide jebi sve okolo ekipa da to, tu te šljive skloni u Albaniju, da ne prelaze granicu. Da smetaju. Pa da, čuo sam kad padaju, da, upale su tvoje bazen, pa piše mi ovdje na mailu, čitam mail što si se žalio i sad mi telefonom tu me matletiraš, zračiš me. Ej, zračiš me, neću, znam, upale ti tri srpske šljive u bazen tvoj i sad ti hoćeš, taj bazen izmesti čoveče s desne strane granice, znaš dok je granica cara Dušana, to Albanija, to je to ispušte te granice, ove, to se ne važi, evo što je pisala i to NATO. Ma to nema, kak je Obama povratio me sa Čikagom i sa Srbijom. Obama je u Srbiji dobio grad. Obama manija se zove. Srbova manija, možda, ma ne mogu da ti sad izgovorim, ja sam ti polupismen čovjek, ja sam ceo život nosio zastave, bre. Tri vuka me vukva za rep, sad ceo čopar vukova me vuče. Pa te oko ove zgrade, te oko one sad, pa nekad sam znao po 3-4 dana da je nosam zastavu, zaspim se zastavom, zakrčem u parku. Ma da, zastave raznorazne, ne znam, od nekih šupkova, zvezdica, rupa, nastranih rampi, pa do nekih svakakvih boja, žuti, plavi, crveni, bijeli. E, vidi, ajde, Tačiju, zračiš me. Ajde, šta da ti kažem, čitaj Kuran, evo moj druga Murat te pozdravlja, kažu, čitaš Kuran. Pa krajnje vrijeme, ajde, ćao, brate. Eto, rešio sam i Tačija, dosadan je, brate, i taj Tači, svi me zovu, ja ne znam. Stvarno, šta da radi, ne znam. E, jebote. Strašno je to. Strašno. Evo, opet zovu.
Popušar, hajde tu sipaj kaficu, molim te, Mićo. E, aj sipaj pa ćemo poslati na zelenje, ne znam, gledaj u šulju. Pa ćemo u sobu za proširenje srpstva. Aha. JSO. Secret. Link. Zovu mi iz JSO, to mora da je strela. Crna strela. Alo, reci crna strela, šta je bilo? Čuo si za nagradu što je Putin raspisao. 100.000 tajkuna i dobija plac na Plutonu. Rusko-srpski plac kineski na Plutonu dobija i dobija specijalnu zaštitu ceo život i želju mu se ispunja koje hoće. E da, vidi, koliko, šte, u tim povodom me zoveš, e, čitaš mi misli, šta je bilo? Imaš ukopšeno 10.000 tajkuna, a ne znaš gdje da ih smestiš, nemaš ni jedan autobus i to kamion, jel? A onaj na Ibarskoj to, jel, možete da renovirate to, taj. A, to je sve u dokaznim materijalima tim sobama, jel? Aha, to se sad sve prečešljava. Od kada ste krenuli da češljate Srbiju? Od, kao, od Titovog zaspavanja? E, tako, brate. Probajte, nemoj mi nije zgorega da češljate Srbiju od kada su četnici i partizani 45. ono u kafani. Tiha noć, sad tajkunska noć ima, znaš, uvijek se zove, Ujedinjena nacionalna kafana. E da, kod tihe noći, tu gdje su popili prvu čašicu za ozovač. E, od tada do sada, gledajte malo počešljete te arhive, vidite to, tamo malo to, pa to, da, u cilju, daj da oborimo svjetski rekord 3 miliona tajkuna da pohapsimo. A dobro bi bilo, mislim, ne da pohapsimo, stavimo ih u radne salate logore i to da sade salate i da imamo zelenu salatu da snabdevamo evropska usta gladna. Evropa je velika, treba to naraniti. E da, no, da ti reši problem, jel čekaj da vidim tamo. Alo, dobro, do gradilište, Luka Beograd. A vi ste pod istragom. Au, ja, di sam njih potrefio, oni su u aferu imali Luka Beograd. Da, ne na neki džilas tamo se čuje, muca, tuca. Pardon. Alo, e, da li je tu aviobaza za gašenje požara u Nišu, Ruska? E, tovariš, ajde, molim te, tu poljeva tri pošalji. Jel može da stane 10.000 ljudi? U jedan može da stane? U, nisam znao, pa kakve nove dobili? Tu polje 40.444, bravo! Koliko velik? 878 metara. Visok? 88 metara. Ju, može cijeli jedan grad da se iseli. U, šalje odmah. Koji je aerodrom da sleti? E, vidi, strela, gdje ćeš da ih ubaciš u tu polje ti stiže avion? Nisi kao da je, nisi, ne možete taj vaš specijalni za te vaše akcije. Skočim iz helikoptera, padne mi u grom, se bole me sva leđa i onda kao nešto to snimanje, jel, to ne može tako. Ne može, pa ovaj dugačak, jako puno, 800, ili ima aerodrom neke u Europi, jedno bečki. E, ajde onda bečki da ih tamo dociraš. Pa da, odmah pokupi te što su javno tu kuću za širenje morala otvorili, najmanju u svijetu Beču što se otvara. Tu Sulemani, ovo sa serijom ovom Sulemanskom što su otvorili s para. E, ajde tamo ih po. E, ajde, spojio sam se. Tovariši, zahvaljujem. Aerodrom Beč, da. 14H, da, danas. Ajde, da, sada je 15 do 14. Za 15 minuta može stigne, može, evo. Evo, za 15 minuta ti tamo. Ajde, sve ih placira. Jesi im stavio ogrlice? Jesi im odredio sve? Jesi im otkucao? Koliko? Po 20 godina, po 30. Lupo si na pamet. Dobro, tako i treba. A, ovaj to. Aha, sve si zaplenio. Pa koliko imate? Koliko ste našli? 41 milijardi, bravo, odlično. Eura, odlično, odlično. Sve u banka Srbija, Rusija, Kina. Sve u banka Rusija. To je nova, sad smo otvorili. Da, spojili smo budžete, linkovali smo. Pa znaš zašto, oni imaju manje para, Rusi i Kinezija, mi imamo više, onda da se to izjednači. Znaš, oni su, zahtjevali su oni, to je od njih. Sad sam pričao s Putinom. Ajde, crna strela, zovem te. I pozdravi zlatnu strelu i pozdravi srebrnu. Ajde, čao. I pozdravi lila strelu, da. Kaže da vas treli da više centrira u EU, da pogađa u target. Ćao. Eto, tvoja molitva Kuranu bolje nego ovi naši što se mole jebote. Hvala ti, morate. E, Abarim Ahed, Abrahim Ahed, Allah Ahijamed, Allah Ahijamed. Hvala ti, brate, morate, stvarno. Porno mafija je strašna, mislim, ovo što su pohapsili ove te kune, tajkunska noć. Strašno. E, si, Mićo, jesi gotova pokušarka? Ajde mi ti, razvini. Šta sad radiš tamo? Ajde, završi čišćenje tog pištolja, molim te, i dođi kod mene. Ajde, evo. Sad sam nervozan. Dolazi 11 sati, naučio sam uvijek da bežim s poslu 11 i sve telefone, ostim samo da zvone ko ludi.
I ovako radimo za džabe. Tako to dođe, Murate, moj dragi. Jeste. E, tako ti je to, moj druže, Murate. Jo! Bože, moram da ustanem, Murate, izvini, stvarno, i ti si ustao, bravo, Murate. Ja sam stavio ruku, ne maramo sad i kapu, ali... Ajde, stavit ćemo ovu pepejernu na glavu kao kapa, zamislit ćemo da je to kraka. Ne maramo, ću šta da stavim, evo ovu salvetu. Ajde sad. I pod norpaka, na trag groma, zalpeti. Pokled bio svaki tajkun koji za srstvo nije, dok se na nama tajkunsko nebo sveo. Grmi puca dok se vama tajkun će da najebe. Živi, živi duh smolenski, širok ti suhine. Živi na račun, prokled bio svaki tajkun sveta. Živi dugo, prokled bio svaki tajkun sveta. Murate, hvala ti, ne moraš mi ti 300 eura. Ajde, stani sad, daješ tu džep. To mi daš da sam lepo peo, hvala. Vodit ću po pušarku sada. Vodit ću na ćevape. Ajde i vama u budžet malo uđe vama. Isto. Ajde da i vama uđe malo. Dosta je nama ulazilo. E, tako ti je to, moj Murate. Zovu svi. Zovu svi, svi zovu. Evo, gradonačelnik Novog Sada će zovem. Šta sad, ono? Trsam. Gradonačelnik Novog Sada, četvrti Vuk, šta je o čopor Vukova danas, jedino me nije zvao Lizalica. Ovo me je ovako, mi se ovako telepatski čujemo. Bog mu dao zdravlja svim Vukovima i čoporima, nema samo da mene grickaju nekove tajkune. Što je u cilju borbe protiv tajkuna, ajde da vidim šta hoće. Gradonačelnik, izvolite, ovdje je Narodna kancelarija predsjednika Srbije, izvolite. Da, ovdje je gospodin Bajč Živko. Jeste, Bajč Živko, Sremski Karlovac, Doka 3225, 064-2527, najbolji dizajner u svijetu, pokraden si nakon kompanije Voda Voda uradio. Da, sad nas sjebo predsjednik Srbije sa Zozovačom, on je sad prvo mjesto, ja sam drugo mjesto. Da, drugo mjesto u svijetu sa dizajnom. Nisam i dinara dobio, sve pare nek idu u budžet Srbije, jeste, da. I drugo mjesto, prvo mjesto u svijetu sa dizajnom u Second Life-u. Da, i tu su me pokrili nemački hakeri. Da, sve će se naplatiti Bundestagu i Angeli Merkel. 3 milijarde godišnje mora daje u budžet Srbije, inače to je jedini uslov da bi mi prišli samo jednom stopom u EU. Nećemo ulaziti dalje, samo jednu stopu, da izvirimo koliko deca jure okolo i pedofilišu. E, kako se to znate da sam informisan? Pa, eto vidite, ja sam uvijek loš informisan. Šta je bilo kod vas problem u gradu Novom Sadu? A CFT nastavlja se blokiralo i ne odupire se. Pa, jebi sve okolo tamo unutra, jeste? A pa šta je problem? A, tuku ih previše pa uliču, a vas uznemiravaju, ne možete da radite. Čekajte. Pakljena strela! Ej, halo, je to pakljena? Da, ovdje je Narodna kancelarija predsjednika Srbije. Vidi, pakljena strela, nemoj da primjenjujete masažu i to lepo ponašanje prema njima. Primjenite silu, e da, e. Pa čuje se do skupštine od Srpske naselja, pa nije 5 km imala, čuje se. Vetar duva danas, nešto promjena vremena. Pa peti je, da. Peti oktobar je danas. Peti novembar, isti kurac, važno da je peti. A sad je ovo novi peti, nije ovo Velja Ilića peti. Pa da, Velja, šta hoće sad Velja, vidi Velja me čuo. Šta je sad Velja, šta se buniš, šta psuješ? Ma nemoj da kidaš mikrofon, opet. Čekaj, je li to klinika nova?
Jel to decedra? Jo, vi niste još ukopšeni. U decedra, je se ovo je tamo. Jebi se okolo, čekaj. Nijem koji klinika. Nijedna klinika nema slobodna. E, ajde vidim Galenika. Galenika, dajte vi ove nove bez kukuruzovine retrovile. Ma daj, ono kida mikrofone opet tamo, čuda pravi po starome. Pa čovjek ne sme ima blagi infrakt i to. Veljo, vidi Mićo, to ti, taj, gospodin Ana Bekute, masažer, taj, Mrkonjić, to što hoćete, što ste zamislili taj put da ide u krug, 15 krugova okolo Kragujevca, taj pravite, jel, 15 krugova da bi se deca odvikala od narkomanije pa vozala džipove, jel, to pravite, i trošila naftu sa pola vode, pola... Pa žalili su mi se za naftu u Chicago, evo sad idu izbori 6. u Americi, Obama treba da... Pardon, ja stvarno sačekajte ga da načinite, ja znam da vi Vukovi znate da dugo čekate, onda kad vi zagrizete, to vi lomite, pardon, samo sačekajte, budite na duploj liniji ste. Ja sam ovdje linkovan sa više linija. Vidi, nemoj Veljo da bacaš po studiju, molim te, vidi šta šta radi, vidi bazen će sad da minira svoj. Ostavi taj bazen, taj ti bazen barem masira organizam, nemoj to da miniraš. Veljo, Veljko, pa ima dinar tu je gori od tebe 1000 puta čovjek, on je 1000 euro obećao, ti ništa narod nisi obećao, ti si barem radio. Pa da, sad koji centimetar što si napravio širi put. Pa znam da ti uvijek šire napraviš umjesto kraće. U cilju stvaranja budžetskih sredstava. Znam da si pravi čovjek, nisi ti Mrkonjić. Ma i Mrkonjić je pravi čovjek, vidjet ćemo koliko je on širio centimetar. Ko je više raširio centimetara, taj će, tom će šire da uđe. Pa jebi sve okolo će da uđe. Pa da, ekipa. Pa šta si misli, koja je ekipa? Dača, mača, tlača, tri kofera. Ma kak je Dača, Ivica, Marica je to? Ne to, zajebi. Eno Ivica, bre, crtane filmove sada u novoj televiziji, Nova srpska televizija. Na, ne ta. Ovo se zove Rusko-Skrpska televizija, bre. Tako, RS televizija. E, Republika Srbija. Rusija i Srbija televizija. To smo zajedničko, to je sinhrono. Ide i na ruski, srpski i engleski, tri jezika. Ma ispoštovali smo i kraljicu. Iako nešto se naljutila nešto u zadnje vrijeme, čula je neka uvrede na račune mačke. Jebi ga, treba nam zlata. Veljo, e, smirio se sa, jesi popio retrovilčiće. E, tako. Popio retrovilčiće, moli se Bogu, pročitaj. Evo, popovi mi sada zovu da su prvi put u istoriji 2000 posle i 14 godina posle Isusa Hrista pročitali prvu stranicu Biblije. Prvi put da su je pročitali. I shvatili su da se ne sme klanjati lažnim idolima zlato i to, a oni su to tovarili zlato i gomilali. E, sad oni zlato svoje rasprodaju i daju narodu. A ja vidim da ti hoćeš svoj bazen da uništiš. Bolje ga rasprodaj, pa daj narodu. I čuo sam da imaš dve šupe više. Tu jednu prodaj, jednu koristi ovako za alat i to. Znam da ti treba za mešalicu to kad praviš te puteve i to. Da čistiš alat i to, da znam ja da ti to gletišeš. Ajde, Veljko, ćao. E, bolje da se Vučko prezivaš, pa da si u čoporu. A ja sad drugi pozdravljate i on. Vučko me zove. Pa da, eto, aj ćao. E, ne mogu vam dati ta sredstva za puteve. Ne, ne. Puter daje 12 milijardi, ali svi tih 12 milijardi kontrolišu njegov tim. Tačno, u sinhronizaciju. Niko iz Srbije, ne, svi smo, kaže, ofarbani, svih 7 miliona smo obojeni, ošarani smo sulejmanskim pinki likim dinki kulturom. Ti i ja više ne, Tjenić, kulturom. Da, to krv posle 8, a seks posle 4 popodne. Pa to je ta kultura, da. E, ajde, Veljko, ćao, ljubim te. Znaš da sam te uvijek volao i sad se svađamo. Nema, ajde, ćao, ljubim te. Eto, izvini, Velje, pa ja njega volim, a ne znam da ga volim. Znaš, neki ljudi, voliš ih, a on to mislim brziš ih, sad podmećeš im nešto. A previše su ga matletirali u tim studijima, ima, znaš, tamo ima, postavili smo 2-3 kamere, snimamo ga i onda... Pokido je sve, jevi. Ne, ostala samo jedna, neš verati gde. Znaš gde smo jednu ostavili? U Mistriji. Zaglačanje puteva, mi s tri smo u jednu stajali, on mi s tri održi, oni puteve te pravi odnoš, pa ta. A Mrkonjiću držimo u Ane Bekuti jednim otangi. Stavili smo Ane Bekuti u gumi otangi, smo stavili kameru. E, te tangi, ona ne voli da upotrebljava, ne voli tu boju. E, te tange stoje u ormanu i prisluškuju sve jedan razgovor. Znamo ga, brate, znaš šta je radio? Raširjavao je svaki put po 12 cm 10. I tu je dobio sredstva i sva ta sredstva je deponovao u Rusku, kod Cvetu Kosi, e kod nje je sve to stavio, kod Cvetiću Kosi, Tijanić što je peo pesnice, e kod gospodin Cvetiću Kosi, sva ta sredstva je tamo stavio, verujem, nećeš verovati, stvarno tajkunska ova noć, kafana što otvaraju tri vuka i to borba protiv tajfuna, vetrova. Stvarno će biti uspešna izgleda. Po 10.000 ovi jebi se okolje. Da, e da. Vidi, znači da se ne deru tu kad ove cepte nasilje tuku i to. Ja, dobro, i šta još imaš? A da, sudije su se zabarikadirale. De,
neće da predaju sudije vrhovni taj sud Vojvodine, sud Novog Sada, osnovni sud, neće da predaju u kontrolu tvojim ekipama. Čekaj da zovem, čekaj. E, jel to jebi sve oko, pardon, nije sve oko, da. Daj mi ovoga kratka presuda. Kratka presuda strela, slušaj. Kratka presuda, e, tamo neki sud na bulevaru, neki mali prči sud. Sve, žali Bože, domaćini odu. A sve sudije, bre, polupismene, nepismene, da, za banana, kilu banana se zapošljavalo. I ove sudije što se sa advokatima ljube u hodnicima pre ročišta. E, to se zabalikadirao i gospodinu iz Čopora, našem. Našem gospodinu iz Čopora, znaš, znaš da nas Vukova ima puno. E, tamo idi pa mu učini uslugu. Da, nemoj da ih maziš. Bati, prebi ih od batina. Ovi ih tamo u crte nastavlju maze pa vrište, bre, čuje se do centra. Ajde, znači prebi ih od batina, taj sistem ide. Ajde, normalno, nema više sudova na Sadu. Sad će se suditi u Beogradu. Tačno. I u Sremskim Karlovcima. Jeste, bravo. E, viš kako znaš. U srcu Srbije, to Karlovci su, bre, pa juče su nastali, evo, Maltersas, ali Mrkonjić on će da pravi još jedan put, ne damo. Pa dva puta napravio u dva mandata, beži, bre. Ajde, pozdravljam te, sad presudi strela. Kratka presuda. Ćao! E, nemojte u nekim džipovima, boje lila triva. Idite u džipovima nekim da budete pompezni. Da to bude u cilju... Pomognete ministru, selim ti se, aknem ti ga. E, selaknem ti ga. E, da, njemu. Gospodin selaknem ti ga. E, njemu pomozite, brate, čovjek je pretrpan poslom. 70 novih sudova otvara. Ajde, čao, Lincoln si. Evo, rešio sam ti uče. E, da. Pozdravi mi moga kraljića Marka. Da, pozdravi ga puno i kaže se ljutim što nije bio na grožđen balu, što me nije zvao. Ljutim se, mogu me zvati ovde, spetac me čuva tu, otkad još koštunicama pišem i Lidi Gvozden pisma gore u puteru. Pa nisam ni znao da me od tada čuvaju. Pa da, Bog im dao zdravlje. Pa da, znaju oni da sam ja veoma glupa, da je moj ICQ 8888. E, više i znaš i ti. E, ti si advokat, ja. Pa dobro, nema, ne smeta. Nećeš ti ući ovom novom ilustracijom. Tebi ćemo samo oduzeti titul, neš biti više advokat. Ništa, samo gradonačan. Eto ti, jedino te to kači. I plata ti se povećava. Da, sa 300.000 dinara ide ti na 30.000 dinara. Znaš za to? E, bravo, smej, uvijek se smej. Tako prvo volim u svim državnim strukturama. Ćao. I smanji taj, povećaj taj radni kadar. Povećaj radni kadar 300 radnika u opštini, to što radite. Povećaj na 20 da radi samo. Ovo sve ostalo, e da. Povećaj jako u cilju zapošljavanja. E, ajde, ćao. Evo, Murate, ja sam obavio popušarka. Kaži Zagorki da više ne pokušava tu staru ribu buđavu iz Hrvatske da proturi i taj vazelin iz Slovenije, što Slovenci stalno zovu dosadnicu, evo ima ih ovdje na linkovima, na stand-by stalno držim, zovu od jutra si hako, ja im računare, napadi su. Ne treba vam ni vazelin, mi smo prešli sad na kokosovo ulje toplotno. To je mnogo kvalitetnije. A što se tiče ribe, ribu uvozimo iz sibirskih mora, čistu, zaleđenu, bez virusa. Ne treba nam hrvatska riba što stoji još od Titovih zaliha. Zagorka, reši to, molim te, taj sektor. Ti si zadužena za sve te vatikanske janičare. Kaži mi, ti popušarka, jesi završila očišćenje pištova? Jesi. Pa nisi ustao prava. Ajde, peri usta. Ajde, nemoj tako da te gleda. E, si oprala? Ajde, idemo. Ajde, ja ću ponem to u kafu. Idemo u cilju da Bog pomogne Srbiji. To je to. E, to tako ide. Ja moram da odjavim sve poslove. Oh,
Bože, srpsko, kren je srpski rod. Bože, spasi, Bože, pomozi, Bože! Prva knjiga Mojsijeva, pomozi, dragi Bože. Pupušarka, ajde, pali na gurku, palite auto, idem ja, samo da ponesem Bibliju. Rešio sam i ja da čitam.